Moje ime je Simi Svetislav, rođen sam 9.9.1981. grad Loznica, država Republika Srbije, od 2003. godine živim i radim u Republike Austrije. Sad muzike, samo vesel. Pa kaže... Samo vesel. Pa kaže... Zajedno za jednost. Pa vesel. Volje da nam helce. Fliege. Pa da, vesel. Schreib das Leben neu. Und um auch... Vesela. Idemo dalje, samo veselo.
samo vesela dalje. Idemo vesela, samo kaže pa kaže, sad vesela opet. Svega, a ti čega mnogi ljudi, žao mi je njega.
samo veselo, svi su ti slavili podcast. Veliki pozdrav svim Svetislava, zdravo kao se.